Ste se umorili malo od Niša? Pa kad? A to se ne zove odmor, to se zove uživanje, to se zove slavlje za jedan ogroman uspjeh. Proslavila sam na najljepši mogući način sve 50. rođendan i još jedan jubilej, što je 35 godina na estradi. I to baš u mom kraju, dakle ja potičem u Nišu i da sam imala onoliki broj ljudi, onakvu atmosferu i euforiju i šta da kažem, ogromna čast kada vas vaši ljudi iz vaše kraja, dakle ste potekli, toliko vole i toliko podržavaju, nemam šta drugo da kažem, sem da sam najsrećnija. Bio sam sinoć ličivo prisutan, bilo je fenomenalno. A tako? Da, i pevali si deceniju, posle dugo, dugo godina, to... To je bila, ja sam žela to otpevam kao a kapelu, i naravno, bend se pridružio sam po sebi, i čisto da istestiram ove mlade, koji su od 16 do 18, kojih je bilo u ogromnom broju, da vidim da li znaju ceo moj opus, ali su horski pevali, sve prate, da. Hvala vam ljudi, ubit će me Saša. Tito, kakve su očekivanja večeras? Kakve su očekivanja? Očekivanja su bila do finala, da ja što više svojih kandidata dovedem do finala, nema drugih očekivanja, važno je učestvovati. Apsolutno za karijeru nije bitno pobediti. Oni su već svi pobednici, ali veličanstvenih 17 večeras. I ovo je ogroman uspjeh posle 250 kandidata koje smo mi sve prošli kroz čitavu sezonu. Ova deca zaslužuju pažnju i ja im želim svu sreću. Važno je da večeras svi blistaju, da dobro otpevaju i da se mi kao žiri napokon opustimo i dobro provedemo. I da publika večeras uživa kraj malih ekrana i naravno da glasa za svoje favorite, za koga god da glasaju, trebalo bi za moje, ali za koga god da glasaju, neće pogrešiti, sva su deca sjajna. Nekako uvijek pogleda kandidat iz Bosne. Kako? Nekako uvijek pogleda... Pa zato što je to... Kako objašnjavate taj fenomen? Pa objašnjam vrlo lako, zato što oni svi porodično prate godinama unazad Zvezde Granda, vrlo su aktivni, jednostavno ja mislim iz moje neke perspektive da oni ljudi tamo doživljavaju to kao državni projekat. Vole muziku, to se i vidi po glasanju i zato njihovi kandidati malte ne uvek pobeđuju. U Srbiji su neaktivni po tom pitanju i u Crnoj Gori i u Makedoniji, ali evo videli ste prošle godine aktivirala se Makedonija, Josifovski je bio drugi, što ne znači, vidjet ćemo večeras. Uvek postoji taj faktor iznenađenja i očekujte na očekujte. Imate li vi nekog omiljenog među svim? Ali vi mislite da bih ja to odgovorila vama sada? Pa da li bi to bilo fair? Kažete, ima jedan ili dva. Pa ne, da li bi bilo fair uopšte da pravim razliku? Ja sam sa svima podjednako radila i trudila se oko svakog pojedinačno, tako da ponosna sam da ih ima petoro u finalu i što se meni tiče, ja bih volila su bili svi, ali teško. Tako da želim vam prijatno večer i da uživate u muzici večera. Hvala.